zdravo. Ne znam da li ste vidjeli, na Pinkeresu od skoro imamo našu rubriku novu Insta rešetka. Naši pratioci vam postavljaju pitanja. Ajde da krenemo od prvog. Aleks, kakva je to porodica koja ne bi podržala sreću vlastite ćerke ako ona voli isti pol? Imaš 32 godine. Da, imam 31 godinu. Pa vidi, ja sam pričala o tome, moja porodica bi podržala naravno sve ako bi istinski znali da su moje emocije prema bilo kome iskrene i da je to zaista to što ja osjećam. Međutim, oni su vidjeli da od toga nema ništa i naravno da negdje, ne mogu reći da nisu podržali Jovanu i mene. U prijateljskom odnosu to jesu, ali u nekom drugom ne. I pošto sam čitala sve što je moja majka postavljala, mnogo mi je krivo što se predstavljalo da moja majka vrijeđa Jovanu, da je naziva svakakvim imenima. Zaista, moja majka je samo jedan jedini intervju dala Darki Tanasijeviću. Nikad se više nije nikom obratila, niti za jedan portal, niti za jedne novine. Tako da, sve je nekako otišlo nizbrdo. Smatram da bi i tekako podržala da su oni mislili da je to zaista ono što ja i osjećam. Dobro. Sljedeće pitanje za Maturu. Brate, jel možeš da nađeš bre neku nekad da nije folirant i da te stvarno voli? Naš pozdrav za brata. Pa evo, sad Alex kad ovako priča, sama je dala odgovor, znači, na to pitanje. Nije me volila, bila je u nekom, kako mi popularno kažemo to tamo, odnosu, nova reč. Tako da što se mene tiče, ja sam, meni, kako ti kažem, ono, u vezu smo, jesmo, meni to ne definiše neku vezu ili odnos, ja sam imala iskrene emocije prema njoj, tako da, ne znam, eto, bili smo, eto, 9 mjeseci smo tako nešto bili, evo sad je ona rekla i sama da nije imala nikakvu emociju, niti bilo što, okej, ona zna kako joj je bilo i da li je mogla da bude sa mnom, da se pretvara ili ne. Što se mene tiče, ne da me naučilo ovo sa Aleks, sutra se i tetoviram, eto, sada i vama da kažem, tako da definitivno ću obeležiti i ovaj period života, tako da mnogo me je naučio, eto. Tetoviraš Aleks ili? Da, tetoviram nešto što smo ja, mislim ne Aleks, nego eto, to je nešto što je obeležilo naš odnos, a i kažem ti sve ono u životu što je obeležilo nekako, da li dobro, da li loše, nekako, eto, tetovažom, i definitivno ta situacija i sve ovo što se dešava između mene i Aleks, gde ja nekako stojim pored devojke koju sam volela i s kojom sam imala nešto, da ona ono kaže, pa da, ja to nisam volela, baš me briga, eto, tako da pazit ću u budući s kim imam posla. Hvala. Jesi li srećna, Aleks, što si duže ostala u realitiju na kontu Matore? Ne, nisam srećna uopšte, moj plan nije bio da ostanem ovako dugo i vidi na kontu Mature, okej, ta priča jeste ljudima bila zanimljiva i to sve, ali recimo evo dosta se polemiše kao ostala sam do super finala zbog Jovane, pa vidi Jovana je ostala do super finala prvi put za 5 godina. Noš ono. Malo su mi ljudi, znaš, zbog našeg odnosa i naše kako god bilo, da. Znaš, nekako, eto, iskoristila si ovo, ono, okej, ako tako mislite, možda i ona mene iskoristila. Razumiješ, ne kažem da jesi, nego ti kažem da, što ja ne bi tako razmišljala. Razumiješ mi što hoću da kažem. Tako da ja, moj plan nije ni bio da ostanem tako dugo. Toliko obaveza sam imala napolju i toliko stvari me dočekalo i ja bukvalno ne spavam. Tako da, to mi nije bio cilj uopšte. Evo jedna konstatacija za obe. Najlepši par u svim zadrugama. Devojke, popričajte, bez tenzija, imate veliku podršku. Pa hvala. Pa ja znam da je Aleks imao veliku podršku i pozdravljam ovaj prilikom sve te grupe i sve te ljude koji su se trudili. Tako da, što se tiče toga, da, jesmo lep par, dve plavuše. Pa vidi, znaš kako, što se tiče te podrške, mene su ljudi slali, da su se ljudi svađali, da su mene pljuvali nasmrt, tako da ne bih baš se složila sa tim komentarom. Pa dobro, uvek ima jedna strana, druga, zajedničko, neko drugi. Pa ne znam što da čitaš to, mislim, smatram da ljudi koji podržavaju da li nas zajedno ili odvojeno, treba samo našo na prostoj... Ne, iskreno, nisam čitala do preksinoć, tako ajde da vidim šta se dešava kad već dolazim, ali portale, što se tiče portale, to što mi ljudi pošalju tu i pogledam, uopšte nemam vremena za te stvari.
toliko, kažem, obaveza me napolju dočekalo da ja, evo, kažem vam, ja ne spavam, ja kao u zadnjući ne spavam. A što se mene tiče, ja dolazim u miru, svakako ne planiram da se svađam niti da se natežem s njom. Ako ona ima nešto da priča ili to, smatram da su stvari mogle drugačije da se reše na drugačiji način, a ne da se sve se završava tako nekom tenzijom i bez veze, ljudi se razilaze, rastaju, nema potrebe za makar ja ne želim da imam noško, sad nešto da bacam neki hejt. Ja ne želim ni da se svađam, niti sam došla da se svađam, zaista, jesi došla u miru kao Dalila pa skoči ili si stvarno došla u miru? Ne, stvarno. E, dobro. Da, i ja sam došla u miru. Nemam potrebe da se svađam, zaista, mnogo ružnih stvari se izdešavalo, to je riječi između nas dvije, što je realno, smatram da... Ja sam ti rekla na super finalu što sam imala na onoj noći i preko stola i u studiju i kad sam prišla i tvojima i sve, posle toga si ti sama donela odluku da mi više nikad ni ne razgovaramo, to je tvoja odluka, tako da što se mene tiče, ja sam sve ono što je do mene uradila. Eto, tako da, prosto nije neko s kim bi želela da ostanem u lošom odnosu, mislim, ona zna kakva sam ja, da ja sam impulsivna i reagujem ovako i onako, ali isto tako zna da jednu stvar jedino nisam lagala, pogotovo tu na superfinalu, tako da, eto, meni je savest mirna. Dobro, pitanje za maturu. Da li misliš da neko veruje u tvoje priče o kosmičkoj ljubavi i da jedina ne igraš reality? Hajde, budi kratka jednom. A dosta ljudi, znaš, ima taj komentar to, zato što sam poredila sa vezom, znaš, sa Sanjom i sa celom tom situacijom. Možda to ljudima čudno zvuči, samo i Aleks je tada bila, ali da, taj početak veze, to nešto, mnogo mi je jače, zato što valjda sa Sanjom sam stupila, znaš, imali smo i taj poljubac i sve, pa smo se krili, mnogo mi je jače bio nekako taj osjećaj. Ne znam kako ti kažem, kad nešto iščekuješ, kad ti je neko čežnje, to totalno je drugačije. Nikad mi se, desilo mi se jednom, ali sam s tom osobom i završila i nekako je bilo malo drugačije, ali na sličan način nismo imali isto dodir ili tako ili nešto, znaš, dok se nije završila cijela ta priča isto u realitiju, Alek zna tu priču, tako da mogu da pričam šta hoće, eto, ja znam da sam ja čista pred sobom, a to mi je najbitnije. Sad i ona isto sumnja, i ovi, i oni, i sad to nekako ni ne zanima. Da, to je MC Alek sumnjala, ne znam da si ispratila, i Sanja je davala nekoliko intervjua da i ona rekla da misli da igraš u pojedinim situacijama. Pa da, to su se one složile kad su rekli da imam tu kao to, da sam svjesna kao reality, da manipulišem kao tim nekim stvarima. Ja da sam svjesna, ja ne bi padala u onaka stanja, penila ili bilo šta. Od svih zadruga najteža mi je ova bila. Od svih ljubavnih odnosa, a nema šta nisam prošla, gledali ste 3 godine vezu sa Sanjom i nekada u onim mojim teenage realitijama, ovo mi je najteže pao. Najteži odnos, najteže sve, prvo zbog sebe, zato što neke stvari koje sam ja uradila u odnosu s Alex, nisam samo nju povredila i izdala, nego i sebe i eto i moja porodica isto ljuta zbog te stvari, tako da... U principu ona sve to zna, mi smo sve to pričali tamo, ona zna kako stoje stvari, šta moji misle i tako da... Za Alex pitanje, da li je okej ponašati se odvratno prema osobi koja je 9 mjeseci držala kao malo vode na dlanu? Pa znaš kako, to je možda izgledalo odvratno preko TVA i ljudi prosto ne znaju kako je živjeti tu u zatvorenom prostoru, evo 9-10 mjeseci. Ja sam beskrajno zahvalna na Jovani za sve što je učinila za mene, to iskreno govorim i vidi, ona je stvarno bila uz mene, evo, mogu otvoreno reći maksimalno, ali moj bezobrazluk je nastupao onda kad sam ja više pukla od svega, kad sam ja psihički postala nestabilna, kad su moje psihičke faze bile katastrofalne, ja sam smatrala da je bolje da budem bezobrazna i arogantna, da bi nekako, ajde da kažem, možda smatrala sam da možda na takav način mogu negdje njoj pomoći da ona mene više ne gleda istim očima, da bi i njoj bilo lakše. Možda moji postupci, pa vidi, možda moji postupci generalno u zadruzi nisu bili kako treba, odnosno ja sam u tim momentima smatrala da su okej, ispostavilo se da nisu, ne znam što bi ti rekla na to pitanje, nije okej, da je okej, nije okej s ljudske strane, naravno da nije okej, složit ću se, ali prosto ja sam smatrala da u tom periodu... Što da ubiješ ljubav u nekome tako što ćeš sve to, pa možeš, ali ja... Možeš nekom da se zgadiš, možeš nekom... Možeš, ali da taj neko ne zna da to radiš namerno.
Zato se dolazilo do svađa i zbog svega, zato što sam ja to znala da ona u tim trenucima i zbog nje, radi nje prvenstveno i radi mene, to radi zato što ja u tim trenucima stvarno kad smo imali taj razgovor na travi, ja tačno znam od reči do reči sada, nisam imala razumevanje. Znaš, i naravno da je to povredilo, da posle svega ja i dalje nemam razumevanja, a pritom mi se tu i taj dan zaklinjava. Zato što sam ja, razumeš, ja sam svesna, ja sam jako teška, ja sam bezobrazna, ja te izludim, ja to znam i ona to zna. Ja nemam problem, ja to priznajem, znači obe smo krive za sve, samo smatram da taj način, i to je zamera, nije trebalo tako da bude. Da do poslednjeg dana one odvratne uvrede, sve, da iz mene izvuče najgore i ja iz nje. Eto, samo smatram da je totalno, da je trebalo, boli pa boli, znaš kako kažu, boli koliko voliš, proći će pa će proći, ali ne mora baš na takav način. Eto, smatram da je izabralo loš način i da nije trebalo to tako da uradi. Aleks, da li ti je stvarno bilo potrebno obezbeđenje na žurci nakon finala, posle svega što je matura učinila za tebe? Pa iskreno, ja nisam ja organizovala to obezbeđenje uopšte, nego su moji prijatelji dobili savjet, ajde da kažem, da je to najpametnije i da to treba da se uradi. Meni bukvalno nisu dali da idem na finalnu žurku, ajde da kažem, sama. Zbog mene? Pa da. A dobro večera, si došla sama. Pa i ja sam, zato što smatram da nema potrebe... Ti mene što? Što zbog mene? Što? Pa sam ti ja pretjela, sam... Pa zato što su neki tvoji bliski ljudi tako savjetovali, moje prijatelje i moju mamu na kraju krajeva, i mene bukvalno nisu pustili, pa... Prati portal pink.rs. I bukvalno me nisu pustili da dođem sama, bio je tu moj menadžer novi, bio je dečko koji se nadam da će ući u šesticu, mnogo dobro dečko, i bilo je obezbeđenje, i večera su isto smatrali da čim su čuli da kao ja i Jovana se same gostujemo. Aleks, ti znaš da ja ne bi dala da te bilo kakvom odnosu ti ja bile, ne bile, da ti fali bilo šta. Prvo ja ti ne bi ništa radila, drugo neko moj blizak. Ali ja sam najviše ispoštovala, ajde da kažem, njih, i zato sam i pristala na to. Večeras sam došla sama, potpuno sama, jer smatram da posle svega zaista nema potrebe da ja dolazim sa... Prvo što mi je to onako bilo malo čudno, ali kad sam čula ko je savjetovao i šta je rekao, onda sam rekao, ok, važi, ajde, pristajem. Evo, ja sad kažem da je to budalaština, sramota mi. Prvo mi je bilo smješno kad sam čula, onda me malo bilo i sramota, zato što ona zna da ne moj prijatelj, nego bilo ko, pritom na superovnoj finalnoj noći ti je prišao moj brat, znaš, i stav moje porodice, prijatelji mi zameraju, pa mi zameraju, jebi ga ceo taj odnos sa Aleks, i to što sam se pogubila, ali evo ja tu sad javno ti kažem da nikad u životu, kako god budemo ti ja odnosu, niko od mojih, niti bi ja dozvolila da ti bilo šta. Sama znaš, evo koliko se i krećem po gradu, da imamo zajedničke prijatelje, je jednu lošu reč nisam rekla za tebe, niti bi. Tako da, toga si svjesna. Maksimalno koliko god mogu, jer nekako toliko me psihički umorilo i toliko fizički me izmorilo, meni je bukvalno štitna proradila u zadruzi, vidi da se trudim maksimalno da nekako, ne da zaboravim zadrugu, nego da nekako se ja u svojoj glavi izolujem od toga svega, i to je to. Ajmo samo da se malo ubrzamo, nemamo još puno vremena. Matura, evo jedno zanimljivo pitanje. Prošle sezone si rekla da ćeš bataliti reality i roditi dete. A, jesu. To si rekla i u Naor pita, da, i u ove sezone. Jesu. Boga mi, koliko se ja sećam od prve sezone stalno prije. Mene da pokopi, da kaže, ja sam najgora. Ne, pa nisam ja da... Ne, pa kako mogu ja da govorim? Ajde, odgovori, volim te, joj. Sada pitao, ti si metar beše dupli biker. Što si ti, Alex, bik? Bik, da. A, dobro, rakovi vole malo da pecki. Vidi, ja sam ubijeđena da će Jovana Tomić, Matura, koliko, 32 godine? Da. Da će ove godine da se uda. Vidjet ćete, evo, sjetit ćete se ovoga 100%. E, ja hoću da imam dijete, ali kako? Ne, ne, da, udaće se. Čekaj, za ovu devojku koja je sad ili za nekog dečka? Ne, mislim da je ona malo umorna od svih ovih situacija i ovih odnosa, ajde da nazovemo kako god. Mislim da ćeš... Ulaziš ti u šesticu? Ne. Ne? Mislim da... Onda neće ući u šesticu i udaće se, pazite što vam ja kažem. Znaš, ja sam rekla, Aleks, ako bude ušla u šesticu, razvalit ću je.
pošto mi je rekla pretjela. U kom smislu? Sa dečkom, evo ja jedino uđem u šesticu i da se udam u šesticu. U kom smislu, Mato? Ne, ja sam je rekla da... Što bi rekla Miljana, u svakom smislu te reči. Evo, ona mi sad prognozira ovo jako zanimljivo. Da, da. Možda se udam... Nisam astrolog, ali 100%. Pa dobro, imala si ti, koliko se ja sećam, tipa Marko Zec, bivši za druga, bila si sa njim, tako da. Mogla bi da si ispala pucao, vidiš, dobro si mi to rekao. Dobar je, još. Pa, sećam se tih priča. Pa dobro, ništa iz, kako se kaže, ono, iz Aleksinih usta u Božji uši, tako da. Da. Vidjet ćemo šta će biti. Bićeš kuma na svadbi. Zavis tog. A, reci to. Da bi bila Jaša, da bi bila koverta. A onda što kažu Miljane Janjuš, kumicu u šumicu. Umica je kumicu, druže. Aleks, da li je tačno da si imala u svom stanu žurke sa ženama? Ne, nije tačno, to mi je majka pokazala portal koji je izbacio to i šta se piše na tom portalu i dečka novinara koji je to objavio, naravno da se radi na to, tako da neću mnogo o tom da pričam. Nije, naravno da nije istina, čuj suludo je da sam bila sa djevojkama i nagovorila svog dečka, to jest natjerala ga da on bude akter čitave te priče. Orgijeta neke. Da, prvo svaka čast tom novinaru kako bolestan mozak ima, to je strašno. Tako da neću mnogo da pričam o tom, zato što je to već tamo gdje treba da je bude i to mi je bilo suludo i užasno. Ja, mene tužite? Ne. Matar, za tebe još jedno zanimljivo pitanje. Sa kim bi voljela imati odnose, sa Cecom ili Severinom? Ujebo! Teško pitanje. Teško. Šta misliš, šta bi odgovorila? A o sve. Sobe, Bože. Dobro, Matar, ja simpatija, Elena Kitić, dugogodišnja, tako da... Ja bi sobe, ali... Kad bi morala da biraš? Evo, kad bi morala da biram, nekako voljela bi da imam, kada bih mogla da biram, neku stariju ženu, gospođetinu, onako pravo da bude, a Ceca. Da, dobro, da, jeste, ali eto, onda bi izabrala Cecu. Dobro. Idemo dalje. Matora, da li se Dalila igrala s Anđelom ili se stvarno zaljubila? Mislim da je tu bila ono hemija, privlačnost, strast, da se nastavilo, da je ostalo u tom odnosu, sigurno bi završili zajedno, ne bi izdržali. To sam definitivno, mislim da nije bilo, nije ona Anđelova igra, ni obostrano su bile simpatije. Obostrano, baš kad puca, kada vidiš to. To se osjeti tamo. Okej. Aleks, da li je istina da si prošlog leta u Banja Luci ljubila i grlila čorbu pred Teodorom? Nije istina, tu su bili Teodora i čorba koji su tada bili u vezi. Ušli su u lokal u kom sam ja bila, Teodora me pozdravila. Tu se pozdravila i sa čorbom. To je sve ukupno bilo 3 sekunde pozdrava i nisam ni posle ni vidjela ni čula, tako da to su glupost. Žena je bila tu. I evo za kraj, Matora, dok li ćeš biti nečija sreća? Pre nego što je Gastuzova mama preminula, možda je jedan dan, Gastuz i ja smo pijančili i nikad neću to zaboraviti, posla mi je tu poruku da sam tuđa sreća. Pa ne znam, ne bi baš da kukam, da patetišem više, muka mi je od same sebe, ali nadam se da za moju dušu postoji srodna i da definitivno, eto, koliko god sam se stvarno sad razočarala u sve to, ali ne odustajem od to, od ljubavi od toga, tako da, eto, dala sam šansu u nekom novom odnosu, pa ćemo vidjeti kako i šta. Kako ti u tom odnosu, kad smo već kod toga? Pa ovo, početna faza. Okej. Hvala vam puno. Hvala.